Poštovane koleginice i kolege, drago mi je da sam ovde u Pirotu danas, znači ponovo posle izvesnog vremena. I drugo, vrlo je važno što mi nastavljamo našu tradiciju. Od 97. godine ili 98. nisam sigurno, mislim da je 97. godine, kad smo osnovali ovu školu operativne urologije, to je bio medicinski fakultet u Beogradu, doktor profesor Toma Jovanović, bio sam znači jedan od potpisnika tog ugovora ja, znači da se setim još jednom našeg velikog prijatelja, kolege urologa koji je nažalost preminuo, to je bio doktor Miroljub Vlasić, direktor ove bolnice i urološkog odeljenja, koga smo sinoć pomenuli i doktor Bašić i ja i na televiziji. Znači to nikada, njega nikad ne smemo da zaboravimo. I bila je znači direktor Tigra iz Pirota koji je bio četvrti suorganizator toga. I od tada, evo, mi ipak jednom velikom borbom i problemima uspevamo da ovu školu operativne urologije održimo na nogama i da ipak imamo veliki broj učesnika koji su danas ovde došli. Ja se svima njima zahvaljujem što su ipak našli vremena i uložili veliki napor da iz svojih mesta dođu ovde u Pirot i prisustvuju ovoj školi. Drugo, ono što hoću da vam kažem, ja sam danas prisustvovao 11 sati u rektoratu grada Niša, znači osnovan je ogranak Srpske akademije nauka u Nišu, gde su prisustvovali svi relevantni faktori, znači od rektora, gradonačelnika, predsednika Srpske akademije nauka i umetnosti, zatim iz Novog Sada profesor Piripović je bio, znači šef ogranka u Novom Sadu. Znači, to je bio istorijski trenutak ne samo za grad Niš, nego za celu jugoistočnu Srbiju. I ono što je predsednik SANU Vlada Kostić rekao, kažu uvek južna pruga. Pa nije baš tako južna pruga. Južna pruga je dala mnogo ovoj Srbiji. I u pogledu nauke, i struke, i muzike, i umetnosti, i tako dalje. Znači, to južna pruga, to ne važi, znači, nego se ceni onaj doprinos, znači, za ovaj naš narod i ovu našu Republiku Srbiju. S druge strane, prenosim vam pozdrave primarijusa doktora Gage Dragutinovića, koji je potpredsednik Nacionalnog savjeta za zdravlje, koji je sve vas pozdravio i poželao vam nam je srećan rad, možda će on večeras i doći, možda neće, ima čovek svoje obaveze, ali nam je poželao srećan rad i u buduće svu podršku što se tiče našeg društva i našeg udruženja.